I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Ark Survivala na novoj The Center mapi. I kao što vidite, ovdje je naš naša nova životinja, naš Diplodocus. I pitao sam vas da mi date neki predlog koje ime da mu damo i često je bilo ime koje sam i ja sam isto već predložio, bio Bus Plus. Tako da nazvat ćemo ga Bus Plus. Change name, ali stavit ćemo baš plusić, znači bus i da je plusić, da nađem, gdje bi bio, evo ga, i accept, bus plus, tako je. I pošto sam ja ovdje dole, meni ovdje treba neki, naravno, mesožder, mnogo jedan raptor. Ovdje sam naletao na dva raptora. 130. level raptor. Uf, ali bi to voleo da te imam. Ali... Pa nema ali. Au, napoje sad trajka. Možda bi trebao ići da mu pomognem da ubije on tog trajka. Znači, moramo da pomognemo prvo raptoru da ubije trajka. Dobro, jak je ovaj raptor, to je sva sreća. I eto, to je hvala, a? Ovaj će me izujedati, stani da promijenim ja ove strele. Da stavimo ovako, opa. Idemo da vidimo gdje si. Što je sad? Gdje bežiš? Ajde, vraćaj se to. Jedna. Opa. To, odbij ga, to, bravo. Tri. Četiri, bravo. Pet. To, ovo je... 6, ovo će izgledati dobro. 7. 8. Hoće li pasti? Ou, krvav je. 100! Bra! Ti se smiri. Smiri se. Mir. Ajde. Mir. Dobro, da vidimo gdje ga je. Idemo. 130k. Mail, da vidimo koje karakteristike ima. 960 health, 180 damage, 176. Ma, super, za početak bit će dobro. Treba za hide i za kako se zove. Eto, da sklonimo ovu travuljinu odavde. Da poberemo smeta. E sad da vidimo, sad bi trebalo, pošto kible naravno nema. Morat ćemo ga s običnim itom. Nema nam druge, uzet ćemo običan mit, ali ćemo mu i usput ići tražiti malo kako se zove. Dobro. Spustio si vrat. Hajde da probam. Neće da uđe meni. Kakav je to zvuk, nema je neki. Ovdje ih je još bilo. Neki da mi se približi ovdje. Evo ovako. I da mi to malo... Eto. Damo ovo malo narkotika. Idemo mi da vidimo... Ajde ti za mnom. Idemo mi da vidimo. Neki primit da navatamo. To bi nam bila. Šta sad? Ti nisi interesantan. Nama treba primita. Ali dobro, svi ti došao. Je li ovaj grizov i ovog mog da vidimo. Ima on helta. Na bacanje.
Nego ću ja izgubiti onog mog. Ovo, eno ga, Karno neki tamo. Uf, uf, uf. Tamo baš će ne sem da idem. Gde ti bežiš? Koga ti bežiš? Da mi vidimo, spopnemo gore, da vidimo sa visine šta se dešava, ništa. Idemo mi nazad do našeg, do našeg raptora, nekako da ja njega obeležim ovde. Da ja znam gde je on, inače ću ja njega izgubiti. Da stavimo jedan standing torch, ne, nema mesa, može campfire. Campfire ćemo napraviti. Da vidimo šta meni fali za campfire. Za campfire mi fali jedan flint i 9 stona. Dobro, sad ćemo mi to brzo. Ajde, dobro, to je flint. I sad malo stona. To je to. I naravno, treba će mi vjerovatno drva za propalu. Opa, kompi. Ti ćeš posle doći, pa ćeš mi napast mog raptora, ili tako? Znam ja tebe. Sumljiš si mi ti. Evo, ja sam već izgubio svog raptora. Već ne znam gde. Aha, evo ga. Dobro. I da mi stavimo campfire pored. Opa, da vidimo. Campfire može. Craftaj se, morat ću jednom taj crafting speed ubrzam, šalim se ljudi, to neću, to nemajte raditi. Mislim, dobro, možete onaj, popijete onaj mind vibe tonic i onda se zezate šta vam trenutno treba, to povećate. Da vidimo ovako, light fire, imamo nekog mesa, ajde 6 mesa meni, malo i 20-ak mesa našem raptorčiću. Da vidimo, efektivne opada naravno. Šta su ovo tu, parasauri, par... Ou, bronto. Bronto mi je velik, ne smijem bronto napast sad nikako. Neki stego bi mi sad... Vidi ovog. Vidi ovog ovde. Stani sad već. Sad već ideš u kobasice. Stani, vidi ga, stotka, a? Gde si pošao? Dobro, ideš sad već u kobasice, žao mi je druže. Nisi imao sreće. Šta? Ko? Šta? Ko? Kompi, garant. Tećeš. Tećeš. Ko? Ko šta? Znao sam da je i kompi ovde neki umešan. Znao sam da ste i vi umješani u ovu priču ovde. Ćao, što bi rado napao ovog. Ali ne smem, mislim, ne bi ga rado napao, nego treba mi pravi mita. A ne bi smeo. Ajde, ajde. Da vidimo. Dokle je stigao ovaj naš raptorče. Uć, ništa posebno, pa ćemo mi to sad malo preskočiti, pa se vidimo kad budem pri kraju. I tu dok se ja malo vrtim tražim prime meat, kornjača je ubila onog Karnoa što smo ga gledali malo pre. Pa idemo mi sada da pokupimo, da vidimo šta ima u njemu. Opa, vidi, majmun. Nisam znao da ima i ovde dol... Ou, ne sam tamo, poješće me ovi komarce, lajte. Pojedaš, ani mog. Ajje. Dobro. Ček, meni treba kajtin u suštini. Šta je sad? To. Kajtin mi treba da popravim ovo moje odelo. Nije baš jeftino, to ćemo da popravimo kad se vratimo posle. Ou, nisam teo, izvini. Izvini, nisam teo, stvarno. Evo ti jedna. Evo ti još jedna. Morat ću napraviti par običnih još strela. Nemam ni jednu običnu strelu.
Ili imam još? Imam još 11 komada. Beži. Eto, kornjača. Ovo, sad me već dve kornjače vijaju. Dobro, to je već previše. Bežimo. To sam ja gladan, jesam. Znači, tamo sam htio malo pokupit Prime Meat, ali ništa, nema veze. Nego, tu je negde bila i škorpija, kao da sam ja video jednu škorpiju. Pa sam htio uz put odmah i nju da tamamo, pa da rešimo to da imamo dve životinje odmah, ovaj, dva mesojeda. Da možemo da pravimo, da beremo meso, šta je već, da ubijamo životinje. Da... Gde si sad, škorpio, tu je negde bila. Ako je nisu ubili, ali moguće lako da su je ubili. A, još jedan raptor. Nemo koji sti level. 85 i on se bori sa kompi, ima dobro, ti imaš problema svojih. Šta je sad? Šta je? Ovo nije u redu, ovo su ovi mravi, a? Glupi. Visla, attack my target, to, brani se, udrit, nek se sklanjaju. Opa, šta je ovo? Disk odbrana, a? Ećete, titan, more, more. Gde su? Ima ih još? A, pa gde ste, šta se zer... Ostavite mi mog... Ček, stani, moram i pobeći malo da vidimo. Da mi vidimo čime, sa čime se borimo. Jer ja stvarno ne vidim... koji problemi imamo. A, ovi... A, gde ćeš? Lezi. Rekao sam, lezi. Dobro. Ajde malo da mi jedemo. Malo food na ovoj. Previše sam daleko otišao od onog mog raptora. Valjda ga neće nešto napasti. Idemo odmah nazad. Bio sam našao jednog stega, tako da dobio je malo primita, tako da možda se on već i temo. Samo ćemo da ga obiđemo. Dobro, dobro, sve je u redu, idemo dalje. Samo da mu vidimo, ovaj... Da vidimo na koliko je taming i to, desi, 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 opa, oh, neće se probuditi, dobro. Nego idemo mi da vidimo... Ja, nema mi sad pregazit mog raptora. Nego idemo mi da vidimo to, tu škorpiju bi ja da vidim. To bi ja mislim bilo idealno. Još sam ja dobro vidio neki trocifreni broj, znači neka stotka, sto nešto, stani, gde je to malo, ovde, ovde, tu, e, ova izbočina, i tu negde, e sad. Gde? Garant ćete mi pisati opet u klipu, tome, tome, prošao si pored škorpija, tamo je bila levo, desno, stalno, ja promašim tako stvari. I ovaj, da, hvala vam na komentarima, hvala vam ovaj, što ste mi rekli da može da se obori, ovaj, da, jer to sam zaboravio totalno, da mogao sam i sa strelama da oborim, ovaj, ovog dinosaurusa, našega Bus Plusa, ali, kako ja vidim, škorpije nema, opa, ostao sam bez stamine, tako brzo ostaješ bez stamine, pa šta ti je bre? No nije mi jasno što ovako mirno stoje životinja, to su, one su neke su ubagovane u drva i to. To ćemo mi sa raptorom, sve ćemo mi vas osloboditi. Sa ovim baš ne mogu mnogo da napadam i ne mogu ništa da uradim u suštini. Nema škorpija. Nema bre škorpiju nigde. Nisi ovdje sakrila negde, a? Neko ti je rekao da je Tom u blizini pa da si pobegla. Nego nije mi jasno sad, čekaj, stani, ako je on ovdje ovako ubagovan.
145. level. I on ovako, ako stoji ubagovano. Da li ja njega mogu sad ovako nahraniti? Mogu. I on će stajati mirno i dalje. Hoće, a? O, to mi se sviđa, to mi se sviđa. To mi se sviđa. Ti mi trebaš za fajber. Idealan si, idealan si. Idealan. Sačekat ćemo da opet bude hungry, ali ja sam hungry. Čak mi se čini da ćemo morati trčati do vatre, pošto sam tamo stavio da se peče meso. Pa ovo će malo da potraje ovako, jeli? 145. level sa Major Berrymom, pa hoće. Idemo mi ljudi. To ja imam. Ja imam level, opa, ja imam level. Šta ćemo da stavimo? Movement speed, može da možemo bolje štrikati, to jest bežati. Ostavit ćemo mi njega na kratko ovde, idemo mi po raptora, ja mislim da je on sad već tejman, idemo da srušimo onu vatru, tamo da ne smeta. Tako je, eno da vidim. Your boss plus 204. level, killed nešto, bravo. Raptor, dobro. Lightfire. Idemo da uzmemo ovo, pokupćemo ovo, pokupćemo i to, maš, sve smo pokupili, super, čekaj malo da jedemo. Brate raptore, ideš s nama. Tako je. Idemo do onog majmunčeta. I idemo da ga tejmamo. Znači odmah idemo i njega da tejmamo. On će biti sasvim jak. Malo ćemo mu damage povećati i to. I... 145. level, tako ubagovan, bolje nije moglo biti. Ovo meni je hladno, pa ništa, napravit ćemo campfire ovde. Ti stani ovde, tako je, čuvaj. Da mi vas na pasiv. Pasiv. Šta sad? Toliko dugo nisi gladan. Ništa ljudi, ja sam se ovdje namestio, napravit ćemo ovdje jedan campfire. Daj ga je, stani. Campfire, fali mi 10 stona. Dobro, sad ćemo to da rešimo. Stone, stone, čekaj, ajde ti da jedeš pravo jednom, a? A on ono kad kaže... To bi ono kao fazon kad on hoće da beži, samo valjda će vam moći njega poslije da... A? Ću ja njega uspeti poslije da izbagujem ja odavde. To je problem. Tog se ja plašim. Ništa, daj da napravimo campfire ovde. Moramo se ulogorovati pored našeg majmunčeta. Jer provest ćemo jedno vrijeme 145. level sa Major Berryima. Mislim da će to trajati. Ali... Vredno je truda, vredno je truda, pošto je velik level. I donosi nam mnogo svega, M dobra odbrana. Ajde ovim bull da napravimo čisto takvih zezanja. Ovaj, dobra odbrana, skuplja nam fiber. Idealno, idealno, stani desiti, tu, tap, cap. Maže ovdje campfire. Access, inventory, lightfire. Ledena kocka i dalje. Ledena kocka i dalje. Nema veze, pojašćemo meso. A ti još ti jesti ili šta će sad tu sad, šta mi tu sad nešto glumiš. Ništa ljudi, idem ja da ga hranim. Opa. Zauzeli smo busiju, kao što vidite. Tu smo, campfire greje nam leđa. Majmun ubagovan, nadam se da ćemo ga uspjeti izbagovati. Boost plus čeka. Raptor ovde. Tako da
sve je pod kontrolom. Vidimo se kad budemo malo napredovali s ovim tamingom ili ako se nešto izašava u okolini, u blizini. Interesantno. I evo nas ljudi nazad. Tu smo, izdešavalo se to da nisam opet uspio upalim snimanje. Uglavnom, drmno sam ga bio, pipnuo sam ga, nije zaglavljen, znači pomera se. Ali samo kad ga pipnete, znači mnogo je lane da se sada kreće. Tako da, hranimo ga i to, nego idem ja po Raptora. I ovog našeg Boost Plusa. Opa, lag je ovo bio. Joj, da on tamo neko napada ovog mog. Pa da. Ovo zvamo. Attack my target. Kodira ovog mog. Šta je bre? Šta je bre? Ajmo brate Raptore spa... Ha? Ima ih još? A ja zna sam, pljunao me, pljunem te. Ajde, ajde Raptore rešave. Šta je ovo? Raptore rešavaj ovo, molim te. Nemoj da se ja moram, šta je sad? Komarci, a? Mega onura. I opet Raptore. I opet ovaj dilo glupi. Ajde, ajde, ajmo svi na spavanje, ajmo, tela, tela, ništa ne vidim, ali sad ću da vas poubijam. Šta više? Još jedan. Jo, Raptor! Vitalični Tom! Mogu da povredim svoje životinje. Jao, kakva fatality greška. Moramo bežati do ovih komaraca. Jao, kakva greška u koracima, ljudi. Nisam znao da je to uključeno, dobro. Šta da se radi, naš raptorče ode. Jadan raptor. Uzet ćemo mi ove stvari. Šta sad? Nema šta ćemo da bacimo. Ovo malo me... Da, nećemo... Ajde, ovaj ugalj ćemo da bacimo, ovaj ugalj ne treba. Ha, dobro. Baš sam htio da tog raptora da tamam, ali sad šta da se radi, ništa, idem ja dalje, da nastavim da tamam. Jedva ja preživeh ovu borbu. Idem ja dalje da, tamam ovog mankija, pa makar njega da istamam. Jer inače stvarno na kraju će ostati, čekaj, ovo je onaj drugi, a? Ja mislim da ima sad dva, da. Ja ovog hoću da tamam. Pa. Dobro. Se vidimo kad malo napredujemo opet. I ljudi, evo nas. Uspeli smo da tamujemo našeg Megapitikusa ili ti majmunčeta. Izgubili smo, nažalost, našega Raptora. Baš mi je žao, ali sad šta da se radi. Idemo da odvedemo ovog našeg Megapitikusa u bazu. Pa što vi ovako svi stoje mirno ovde, tek kad ih napadnete onda podakoliraju tu pod zemljom, nema veze. Opa, ode Parasaur. Idemo da parkiramo kako se zove naš Boost Plus u bazu i idemo kako se zove da ostavimo i našega majmunčeta u bazu. A, mogao bi koji dilo malo usput da pogine, mada teo sam baš nekog mesoždera, ali nema veze, nemaš pored ovog sve napada, dobro. Aj ti na pasiv. Aj ćemo mi da razbucamo ovu masu ovde. Što je, podeste? O, do tebe dira neko. A, pa pljunu me ovi pa ne mogu da... Dobro, ajte. Da ja vas rešim. Opa, pa nisam to hteo, ali ajde. Može, sad ćemo ja i Monkey to u tandemu da rešimo.
Tako je. Ha? Ko me napada? Komarac. Koga sad? Kakva borba ljudi, pa ja ne znam ni ko to ko... Au. Leto si na ovoga. A dobro, razbit ćeš ga, ti si naš. Pomoću ti malo druže. Opa, 90-ka, pa i nije bio tako slab. Ovaj, ne da ga ovo... A u suštini na tva nam ništa, već sve imamo. Kome pljuna, gde si? Stićemo mi nekad kući, jeli? Šta vi mislite, dilo i jedni? A moramo ovu gamadu ovdje raščistit. Opa, ovaj moj već... eto ti malo azul berija, major berija i svega beri berija. Jedi. A mi idemo do baze. Da parkiramo, da ga stavimo malo na wandering, da nam malo skupi fibera. Ček, tu je baza, ja mislim već, jeli? Smo mi tu kod baze. Jesmo, on je dobio... movement speed, sad nećemo, sad ćemo za početak malo... damage, moraš biti malo jači. Mora malo teretanica se radi. Jeste, ono je tamo naša baza, koliko ja kontam. Opa, vidi ovi ga limimusa, morat ćemo tu nekog dobroga limimusa da ovaj te imamo, pa da napravimo tu neku trku u krug, nešto ćemo smisliti. Da, znam da sam obećao prošli put ovaj da ćemo napraviti stazu za trku i trku ga limimusa na serveru, ali eto. Došla je ova The Center mapa, vajpali smo server, tako da ubacili smo ovo. Nema veze, kad se ovdje malo iznapredujemo, napravit ćemo i ovdje na ovom serveru neku trku. Njemu ćemo morati neku kacigu bre da mu nabavimo da bude da ima malo armora. I mi bi trebali da popravimo... opa, kajtin, evo ga, ima kajtina. Malo drva, malo teča, ne znam šta mi treba za... opa, nesem ovako, ako skinem šešir... mislim, ako ubacim ovu kacigu sa šeširom u smit i onda mi šešir nestane. Ja bih da sačuvam da ima šta meni... ništa ne fali, čega on svega treba... dobro, svega imam, chitin, fiber i hide, super. Znači, možemo sve popraviti, odelo nam je totalno se raspalo. Ljudi, ufarbat ćemo ga za sljedeću epizodu da imamo malo stila, neke boje. Šta je sad, šta mi fali? Ništa, jeli, dobro. Nismo se još ovaj sastavili skroz na ovom novome serveru. Ne na serveru, nego na ovoj novoj mapi, sve iz početka. Eto, i... het, da stavimo nazad. To, šeširče. Ovaj... to bi bilo to ljudi za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi. Da, bili ste baš aktivni sa ovaj, hvala vam za što ste smislili ime, što ste smislili ime, što ste davali toliko ovaj, raznih komentara. Tako da, ovaj, voleo bi sada da damo ime ovom našem gigantopitikusu. E sada, ime ću izabrati, znači imat ćete dole u linku, to jest link. Dole u deskripciji link od moje Facebook stranice Talični Tom. Let's play. Tako da ovaj, tamo šaljite predloge za imena i odatle ću izabrati ovaj, kako se zove ime i naravno reći ću i ko je dao, ako se slaže taj ko je dao ime, reći ću i njegovo ime, tako da bit će usput i pozdravljen u sljedećoj epizodi i dat će ime ovom našem gigantopitikusu. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdravi, ćao ste!